Hej bakeri, pozdrav svima, ja sam Marko, za sve one koji su novi na mom kanalu, još ne znaju kako se zovem, i danas ću za vas da radim jedne zdrave i ukusne kolačiće od zobenih pahuljica. Pa u daljem videu vidite koji su mi sastojci potrebni i kako ću ja to da napravim. Ne, nisam ja Marko, Marko je mlad, lep dečko, a ja sam Radolina koja danas radim saradnju sa mojim kolegom Markom sa kanala, ne znam da ću dobro da izgovorim, How to Bake 8. Ja mislim tako na engleski da se kaže, uglavnom piše HOW2 bake it, tako piše. A sad da sam ja to dobro izgovorila, nemam pojma. Uglavnom ja mislim da je How to Bake 8. Uglavnom radimo saradnje, ja i Marko. Marko će da radi jedan recept sa mog, znači jedno jelo sa mog kanala i vidjet ćemo kako će on da napravi moje jelo, a on će da vidi kako sam ja napravila njegov jelo. A vi odlučite i dole u komentarima ostavite kako vam se sviđa ovako naša saradnja i kako izgleda uopće ovo što mi radimo. Odmah da vam kažem, dole u linku ispod ću vam ostaviti kako njegov kolač i njegov YouTube kanal, pa možete da posjetite njega isto tako i da vidite kako on radi jako lepa i prava jela, kako da vam kažem. Eto, toliko, dragi moji, pa uživajte u našoj saradnji i u našim jelima. Puno vas pozdravljam i idem. Evo, dragi moji, kao što smo rekli, pravimo Markove kolačiće, zdrave i ukusne od zobenih pahuljica ili od ovsenih pahuljica. Evo ovako, ja neću da pravim kao on onako veliku meru, ja ću malo da smanjim, pa tako da umjesto njegovih 3 šolja ovog ovsenih pahuljica, ja ću da stavim samo 2. Evo, ovdje sam već stavila jedno i vidite, znači to je šolja za čaj. Stavit ću samo 2, znači samo to. Potrebno će mi biti 2 banane, kod njega su 3 banane, ja ću da stavim 2 banane, potrebno će mi biti med, otprilike vidjet ću koliko treba, potreban je cimet, ja ovdje imam ovaj organski, i potrebno je ulje. Da ne zaboravim, potrebne su još i grožđice, sam malo grožđica, on je stavio 100 grama i on je rekao da se može po potrebi staviti, tako da i ja čisto da stavim po potrebi. Uglavnom, grožđice su isto kao jedan zaslađivač, umjesto šećera. Tako da su ovi potpuno zdravi kolačići, zato što nema ni šećera, unutra nema ništa. Prvo što radimo to je, evo ja imam ovdje neku vangu. Najprije ćemo da oljuštimo ove banane, da stavimo unutra i da ih sa viljuškom onako ispasiramo. Evo tako. Banane što zrelije to bolje, to sami znate, znači imaju svoj prirodni šećer i mnogo su ukusnije i mekše su i sve. Onako zelene banane nisu baš nešto. Ali eto, ako nemate baš ovako jako zrele, dobre su i zelenije. Ono kao malo. E sad, ovo ćemo da iznjačimo. Ovako najbolje. Sve viljuško. Tako, sad ćemo tu da dodajemo odmah. Dodajemo, znači, te ovsene zobene pahuljice. Tako, dodajemo odmah tu grožđice. Ja ću otprilike, možete 50 grama, da vidim samo koliko ima u ovom pakovanju ovdje. Ne vidim nigdje što piše. 200 grama. Znači ovdje ću da stavim, evo, otprilike tako 50, otprilike stavite 50-60 grama, nemam pojma. Ovako. Neko me zove na telefon, moram da se javim. Izvinjavam se, telefon mi je zazvonio pa sam moram da se javim. Evo ovako, nastavljamo dalje. Znači dodali smo grožđice, otprilike onako sam stavila. I sad ovdje dodajemo, evo ovako kako sam izmjerila u ovoj šolji, otprilike malo manje od pola ulja. Mada ja baš ulje i ne volim tako, ali eto kad ovaj kolač ide pa nekako ćemo da napravimo tako, nema veze. Tako, i onda ćemo da dodamo isto med, samo malo.
Neću da izvadim s ovom keramičkom kašikicom i nemam više baš. Otišao mi je moj domaći med. Malo pomalo i ode. Evo ovako, stavit ću jednu. Otprilike jednu kašikicu. I još malo. Da ne bi bilo baš jako preslatko. Evo, to je to. I onda ćemo da izmešamo ovo sve. Evo ovako. To. Izmešamo sve zajedno. Dodamo još malo cimeta. Evo ovako, otprilike tako na vrh kašikice možda. I to je to. Evo vidite kako postaje testo onako malo, već se zgušnjava. I sad ovo kad izmešamo ovako, ostavimo malo u frižider da se malo stegne i onda ćemo da pravimo onako onako okruglo i peći ćemo u rerni. E sad, što više stoji u frižideru, to će biti bolje, lakše da se pravi posle. Eto, pa se onda posle vidimo kad se ovo malo stegne još. Evo vidite, već je onako, baš se može lepo napraviti. Vidite kako izgleda. Super! Marko, super ti je kolač. Sad ćemo da vidimo kakav je ukus. Mada ja otprilike već pretpostavljam kakav bi trebao da bude. Eto, vidimo se posle. I evo ga, dragi moji, pošto je malo odstajalo, sad će se malo lakše i praviti. I sad pravimo, ovako sa rukavicama ću da pravim kolačiće. Okrugle neke. Evo ovako, vidite. Prilike i stavljamo na bek papir i na ovaj pleh. Eto tako, poređamo. Sad ja ne znam koliko će da ispadne, ali koliko ispadne, nebitno. Uglavnom, da to liči na nešto. Nadam se da su ukusne, jako lepo mirišu. Ono, baš. Ali gde god ima banana, ja obožavam bananu, znači mora biti dobro. Zato sam izabrala ovaj kolač sa njegovog kanala. Evo Marko, da vidimo da li će nam ispasti isto. Šteta što nisi ovdje bliže pa da probaš. Ali, šta da se radi? Evo ga ovako. Rernu sam već prethodno ugrejala na nekih, ne znam, na 200 sam stavila, ja? Na 200 i to je to. Eto, da vam ne duljim dalje video, dragi moji, ja ću ovo sve da napravim i onda vam se posle javim kad ovo sve bude gotovo. Pozdrav da posle! I evo ga, dragi moji, kao što vidite, ispalo mi je 14 komada kolačića. Evo vidite kako su ispali. I sad idemo to da stavimo u rernu. Ja mislim da treba negdje oko 15 minuta, ne više. Ali dobro, ja ću da vidim otprilike kako bi trebalo. Znači treba da se zapeče od ozgo i od ozgo, tako da porumeni i to je to. I evo ga, dragi moji, kao što vidite, kolačići su gotovi, jako lepo izgledaju. Pekli su se 20 minuta. Da, 20 minuta, možda 21-2 minuta, nebitno. Ali vidite kako lepo izgledaju. Lepo boje ima i sve. Sad, vidite ovo, nisu se zalijepili ni ništa, pogledajte. A toliko su meki, evo, još sad vruć pa ja ne mogu. Toliko su meki, a ja ću da ukus samo malo ovako da probam ovdje. Tako, samo da vidim kako izgleda. Ovo je fenomenalno. Hvala ti, Marko, hvala na ovom receptu i nadam se da su ispali isto kao tvoji. Nadam se. I eto, to je bila naša saradnja, kao što sam već rekla na početku videa. Imat ćete link dole da pogledate kako je Marko napravio ove kolače, znači njegov link i njegov kanal, pa možete da se pridružite kod njega, da vidite kako on isto pravi. I eto, to bi bilo to za danas. Ja se nadam da ste zadovoljni sa mnom, da ćete biti zadovoljni sa Markom. Ja sad čekam da vidim šta će onda napraviti, baš me zanima. Mislim da znam koje je jelo odabrao, ali opet neću ništa da govorim. I eto, tako neka bude naša tajna.
Toliko, ljubim vas i pozivam do sljedećeg puta. Ćao svima. U stvari ja ne znam kako je Marko govorio na kraju. Pozdrav svima, ja mislim da kaže. Ne znam, sad ne mogu, zaboravila sam. Znam samo početak. Onda ga kaže, hej bakeri. Eto, toliko. Ćao.